Poštovani gledalci, dobroveče. Počinje nova sezona emisije Subotica grad sporta. Naši sportski kolektivi uveliko su u pripremama za predstojeće sezone. Neki su već počeli da se takmiče i na pojedinačnom planu imali smo dosta uspeha. Vi pogledajte za početak emisije šta smo vam pripremili i šta je ono što ćete moći da gledate kada je sport u pitanju u narednim danima. Onda se vraćamo u studiju, imamo jednu izuzetno zanimljivu priču. Naši stari prijatelji iz planinarskog kluba, ali ovoga puta jedno novo lice, jedna nova priča i novi poduhvat. Ostanite uz nas. Andrej Barna je sa 20 godina najbrži srpski plivač na 50 metara slobodnim stilom. Na poslednjem evropskom šampionatu koji je održan u Glazgovu ostvario je vreme od 22,27 sekundi i postavio novi državni rekord. Prethodno najbolje vreme iznosilo je 22,29 sekundi, a postavio ga je čuveni Milorad Čavić pre 10 godina. Plivanje je surov i veličanstven sport. Potrebno je mnogo odricanja i milioni zaveslaja, a na kraju sve staje u delić sekunde. Andrej je trenutno u Americi, trenira na Univerzitetu Louisville u saveznoj državi Kentucky, ali se vraća u Srbiju preko leta i trenutno je najmlađi član seniorske reprezentacije. Andrej, nekako prvo veliko, prvo čestitam ti naravno na novom državnom nacionalnom rekordu, vlasni si dva rekorda, ali ajde da krenemo nekako malo nekog ranijeg perioda. Neki prvi izlazak na međunarodno takmičenje i prvi rezultat kada si on, ti negde shvatio da možeš u najjačoj velikoj međunarodnoj konkurenciji je bio koji za tebe? Da li Baku možda 2015. ili nešto drugo? Pa da, prvi put kada sam ušao u tu juniorsku kategoriju, to je bio 2015. godine i to prvo veliko internacionalno takmičenje su mi bile te evropske igre u Baku, Azerbejdžanu. Tamo sam imao prvo veliko očekivanje, ali nažalost najveći plaću da smo stvarili je bilo 6. mesto, ali super mi je bilo kao neko prodno takmičenje, gde sam stvarno video kako je to plivati na toj velikoj internacionalnoj sceni, kako je plivati u tim finalima, polufinalima, kakav je osjećaj, konkurenciju, upoznao i to sve. I to mi je stvarno bilo dobar kao neki, neko kao prodno takmičenje, da se spremim i za dalje juniorsku i seniorsku kategoriju. I posle sam imao još tih mnogih tako evropskih i svetskih juniorskih takmičenja. Prvo veće seniorsko takmičenje mi je takođe bilo 2015. godine, to mi je bilo svetsko. Tamo sam samo išao da bi plivao štafetu za reprezentaciju Srbije i nismo otišli dalje kvalifikacija, bili smo 20 i neki i to mi isto kao bilo to neko probno takmičenje, još sam bio mlad, neiskusan i sada ove godine sam prvi put nastupio na nekom velikom internacionalnom takmičenju i uspio da se kvalifikujem dalje od kvalifikacije, da mi do finala i polufinala. Prvo što sam ostvario je bilo to finale na 4x100 metara slobodnim stilom, ta naša štafeta i to je naš državni projekat, jako puno smo uložili u to i to nam je nešto što će biti tu i u budućnosti. I tu smo ušli kao peti u finale, u finalu smo ostvarili 8. plasman, znači možda je moglo biti malo bolje, mi smo sasvim zadovoljni, popravili smo državni rekord u toj štafeti koji smo postavili prethodno 2017. na svetskom prvenstvu i pokazali smo da smo tu konkurentni za, u Evropi i u svetu. Mnogo si napredovao, kolika razlika u stvari u nadmetanjima u juniorskoj konkurenciji sada kada si u seniorskoj i kada se takmičiš protiv najboljih plivača na svetu? Mnogo je teže takmičiti se u seniorskoj konkurenciji, jer u juniorskoj konkurenciji ipak znao sam, uvek ima ta neka lista, ti rankings i to, i uvek sam znao da sam tu negde u top 5-6 i onda sam znao da ću u kvalifikacijama neću morati davati svoj maksimum, da ću moći da ostavim nešto snage za polufinala i finala. I tako sam uvek mnogo sam bio sigurniji u sebe, zato sam znao da sam tu negde u vrhu kad sam bio u juniorskoj konkurenciji, a nažalost u seniorskoj konkurenciji je mnogo drugačije, tu su ta velika imena, poznati plivači koji su neki stari po 50 godina i tu se nikad ne zna, oni su mnogo bolji, imaju mnogo bolji rezultati, tamo ne mogu da dođem na takmičenje očekivajući da ću lagodno ući u neko polufinale ili finale, tako da mnogo je veća trema, veća konkurencija, šanse su manje, ali na moju sreću sam konačno prvi put uspio da se kvalifikujem u individualno seniorsko polufinale tu na evropskom prvenstvu u Glasgowu na 50 metara slobodnim stilom i to mi je stvarno jako je bio dobar osjećaj, prvi put se takmičiti u polufinalu evropskog prvenstva. Zbog čega sprinterske discipline, da li si ih ti odabrao ili su one odabrale tebe i kako je to sve izgledalo? Pa, mislim da nisam ja baš birao to, pošto ja kad sam trenirao tu u Spartaku kao mali, plivao sam i duge pruge, plivao sam mešano, prsno, delfin, sve sam plivao. Jednostavno, kada postajete stari, vidite šta vam više leži, gde više spuštate vremena, gde se više napreduje. I nekako sam, prvo sam
shvatio kad sam postao tako malo stariji da mi se mnogo više, brže mi se prave laktati u mišićima i onda sam na osnovu toga shvatio da ja neću zapravo moći duge pruge da plivam zato što nikad nisam imao dovoljno snage da završim trku, nemam takav kapacitet kakve oni imaju, to je jednostavno, rode se ljudi tako da su izdržljivi, ja nisam, ja sam, više sam ovako prvo krenut ka sprintu, imam tako malo veću frekvenciju i to je mnogo, mnogo mi to pomaže kod sprinterske disciplina. Dosta si pomerio i svoje lične vremena i svoje lične rekorde u odnosu na recimo pre samo dve godine. Koliko je na to uticao i tvoj rad u Americi, koliko neki tvoj individualni rad, želja, šta se promenilo? Pa prvo, sve mi se bilo promenilo pre godine kad sam otišao u Ameriku i te godine nisam uspeo baš puno da napredujem. Menjao se stil plivanja, znači ta tehnika, ti neki detalji su se pokušavali namestiti skroz drugačiji tipovi treninga i prve godine sam imao, znači, otišao sam tamo 2016. godine, 2017. godine sam imao prvo to neko takmičenje, već je to bilo svetsko prvenstvo u Budimpešti i onda sam mogao da vidim šta sam sve odradio za godinu dana u Americi, da se pokaže tamo i nažalost nije se baš najbolje pokazao, plivao sam 50 metara slobodnim stilom, zauzeo sam mislim 30. mesto, plivao sam 22 sekunde i 60 nešto stotinki i nisam stvarno bio zadovoljen, ali rekao dobro, to sam i očekivao prvo godine u Americi, sve to novo, nisam se namestio dobro, sad je došla ova druga godina, puno sam radio na tim detaljima, na snazi, teretana je počela da se radi, ti neki novi detalji, start, podvodni, i eto sad sam plivao ovde na ovom prvenstvu, posle moje završene druge godine u Americi sam plivao na ovom evropskom prvenstvu i uspeo sam baš puno da popravim svoje vreme za 40 stotinke na 50 metara slobodnim stilom, što je jako veliki uspeh. Kada bi mogao još malo da skinem, uspeo bi da izborim tu normu za olimpijske igre u Tokiju i to bi mi stvarno značilo puno. Da li su olimpijske igre u Tokiju i plasman tamo i cilj za naredni period? Jeste, znači uvek u plivačima su olimpijske igre najvažnije takmičenje i svaki put kad se završe na olimpijske igre, odmah počinje taj četvorogodišnji trenažni ciklus za sledeće olimpijske igre. I tako ja čim sam došao na fakultet 2016. godine, završilo se olimpijski igre u Riju, tamo se nisam uspio kvalifikovati, ali sam odmah ušao u taj neki program za nas koji imamo šanse i koji se spremamo za olimpijske igre u Tokiju. I sad sam već dve godine u tom programu, sad mi počinje treća godina i počelo je da daje rezultate i sad ćemo vidjeti posle treće godine bi trebalo još bolje da bude i nadam se da će tako i biti. Plivanje je kompleksan sport i mnogo je tu detalja koji su jako važni, o tome smo razgovarali i neposredno pre samog snimanja. Od novih tehnika prilikom samog starta do novih tehnika plivanja, novih tendencija u svetu plivanja. Generalno, šta je ono što ti sada znaš, a recimo nisi znao pre nego što si došao u seniorsku konkurenciju, pre nego što si otišao u Ameriku i pre nego što si počeo u stvari da se takmičiš na najvišem svetskom nivou? Pa da, plivanje jako puno napredovalo, vremena su počele se spuštaju. Jako je puno promenilo to što je tehnologija se umješala u sport. Jako je puno počelo da se snima, da se analizira, da se prave te neke, da se prave ta neka snimanja pomoću koje se određuje nova tehnika, kako da se bude što efikasnije, da se pliva pod što manjim otporom. Na svu sreću to su Americi počeli da primenjuju, isto i na mom univerzitetu i jako mi je puno pomoglo da se tehnički malo više fokusiram na to što radim, da se ne fokusiram na trenzima, samo da plivam brže, samo da pokušam što bolje vreme. Konačno sam uspio da kapiram da nije samo stvar u tome, nego da treba da se fokusiram na te neke sitne tehničke detalje koje jako puno mogu da donesu u dugoročnom nekom cilju. I tamo sam, znači, odmah posle prve godine sam počeo da menjam stil i to sve kao što sam rekao i tek mi je sad donalo rezultate posle skoro dve godine, tako da ima jako puno toga da oko čega treba da se obraća pažnja da bi se napredovalo danas u plivanju. Tvoj dan nije kao dan svakog običnog studenta u Americi. Vrhunski sportisti koji su u stvari na univerzitetima gde se dobro radi u oblasti sporta imaju posebne režime. A ipak nisi još uvek zvanično profesionalac. Šta to za tebe znači, koliko je to teško i kakav je u stvari tvoj studentski ritam u Americi? Pa dosta je brz taj ritam života i stvarno treba se navići na to, nije lako. Ustaje se, ja na primjer ustajem svako jutro u 5:15, pravim neki lagan doručak, u 6 sam već u vodi na bazenu, plivam do 8, onda od pola 9 sam na predavanjima do negde 1, u 1 imam ručak, već sam u 2 nazad u vodi do 4, od negde 4, pola 5 do negde 6 sati imam teretanu, završim to i onda bukvalno ostatak dana provedem ili učajući nešto ili tako odmarajući samo, spremajući se za sledeći dan, tako da do negde 6 posle podne uopšte nemam nikakve pauze, sve onako u nekom brzom ritmu se radi, ali
u početku je teško, posle uspe da se uđe u taj ritam i navikne se nekako. Mnogo je lakše već, to je u tom prvom delu sezone do negde decembra je tako brz ritam, posle od januara mi počnemo polako da spremamo za ta naša koleč, velika ta koleč takmičenja i onda je malo i možemo da se opustimo, malo ima i manje ovog, kraći su treninzi, manje traju i onda je malo lakše, ali onda kada svi Amerikanci, na primjer, završavaju sezonu posle tih koleč takmičenja, za nas koji smo na našim nacionalnim timovima, onda nama tek počinje ta redovna sezona, kad se mi spremamo za ta velika letnja takmičenja kao što su Evropsko i Svjetsko prvenstvo, tako da onda nemamo predavanja, ali onda se još više povećavaju treninzi, tako da stalno smo u tom nekom brzom ritmu života. Postigao si najbolji rezultat u istoriji srpskog plivanja na 50 metara i oborio rekord stare 10 godina. Kako se stiže do takvih rezultata, odnosno do baranja rekorda, s obzirom na to da vi na treninzima, kao što si rekao u razgovoru, malo čas ne obarate te rekorde, da li onda znaš da imaš kapacitete, da ćeš moći tako nešto da uradi? Pa nažalost, to se baš nikad ne zna, to je taj neki faktor iznenađenja koji postoji. Bitno, jako je bitno biti jak u glavi, psihički biti jak i znati da ti to možeš, pošto ti na treningu najverovatnije neće uspjeti da obriješ taj rekord, pošto ti se za takmičenje obriješ, obučaš novi kostim, skroz se onako spremiš, odmoriš se, ne radiš teretanu, da bi se mišići odmorili, da bi sve upale, otišle, i onda ti ipak ti izađeš pred hiljade i hiljade ljudi koji gledaju, ipak adrenalin tu proradi kad je ta veliko takmičenje. Tako da, jako bitno da na trenicima budeš uporan, da uvek daješ svoj maksimum i da ti na trenicima možeš od prilike da stvoriš sliku koliko ćeš da plivaš, ne znaš nikad kako ćeš tačno i uglavnom bi trebalo da bude bolje uvek na takmičenju. Šta je možda ono što misliš da si još mogao da uradiš ove godine i da li je, ili je ono što si do sada uradio, dovoljno? Malo sam podbacio u svoje druge najbolje discipline koja je bila 100 metara slobodnim stilom. Tu sam baš iznenadio sebe u toj štafeti kada smo plivali u finalu i jako sam dobar rezultat otplivao, ali nažalost nisam uspio da ponovim taj rezultat u individualnoj trci i to me koštalo prolaska u polufinale. Da li se nisam dovoljno naspavao, poslao ne sinoćne trke, ne znam, tu je bilo nešto što nije odgovaralo, to jutro kad sam ušao u bazen, nisam se baš osjećao najbolje i tu sam malo, bio sam razočaran posle te trke na 100 metara slobodnim stilom, ali dobro, uspio sam nekako psihički da se vratim i da se oporavim i onda sam za tu 50 metara crawl, znao sam to mi je posljednja bila disciplina, nisam znao iskreno šta mogu, došao sam sa 30. vremenom, mislim, prijavljenim i mislio sam iskreno, potrebno sam znao da ću moći da uđem u polufinal, nisam bio siguran, tu su bile jako puno tih nekih poznatih plivača, velikih imena. Na svu sreću sam uspeo ujutro da otplivam jako dobro i da se kvalifikujem za polufinale. I onda sam u polufinalu išao sam malo opušteniji, znao sam da sam odradio svoje, ostvario sam svoj cilj, došao sam u to polufinale, stvarno bio sam prezadovoljan biti tamo sa tim zvezdama, sediti u toj prostoriji, spremati se za polufinale. I kada je počelo to polufinale, otplivao sam super trku, dao sam sve od sebe, imao sam malih tehničkih grešaka na kojima sad moram da radim sledeće godine, koji su me koštali finala, ali uspio sam da obranim taj rekord, to mi je bio i cilj, tako da stvarno sam zadovoljan kako sam odradio tu 50 metara crawl. Šta za tebe znači nastupi u reprezentaciji, kako se slažeš sa kolegama, tamo si najmlađi, a opet najbrži si od njih kada je crawl u pitanju i 50 metara slobodno. Kakva je atmosfera u reprezentaciji na velikim takmičenjima, kako je bilo recimo u Glasgow ili u Taragoni gde ste bili najbolji na mediteranskim igrama? Pa, atmosfera sa našim nacionalnim timom je uvijek zanimljiva, to su stvarno super momci sa njima. Ja sam već duže vreme sam najbolji tamo u reprezentaciji pa sam malo i naviko, ali uvek je sa njima sve super, uvek je zabava, ne osjeća se ta neka tenzija, opuštena atmosfera i to mi se jako sviđa. Nema neki veliki pritisak, svi podržavaju svakoga, znači stvarno je super atmosfera, mnogo bolje bih rekao tamo nego na koleđu, ipak na koleđu nekako prevelika su očekivanja, stalno neka tenzija, ovo ono, tako da sa nacionalnim timom je mnogo bolje atmosfera nego sa kadinom tako sa koleđima je to. Kada se sada osvrneš unazad i pogledaš na sve ono što je bilo dok si živio u Subotici, koliko ti značio rad u Spartaku, koliko rad sa trenerom, Bojan Rac je sa tobom radio praktično od početka, i da li ti postoji nešto što ti u Americi nedostaje, ovde si imao? Pa ja sam sa Bojanom, to što Bojan odradi stvarno super sa svima kojima radi je jako se dobra taj neki aerobni kapacitet si jako dobro napravio ovde u Spartaku i to je meni jako puno pomoglo i tamo kad sam otišao u Ameriku bilo je jako puno njih koji nisu mogli da isprate taj ritam koji su došli, nisu bili dovoljno aerobno sposobni da isprate te treninge. Mi smo tu u Spartaku, ja sam od malih nogu trenirao,
nekih 6-7 km po treningu, jako sam puno plivao, mnogo više nego u drugim klubovima i mislim da me to jako dobro spremilo za tu Ameriku. Tamo kad sam došao nisam imao potrebu da radim na toj izdržljivosti, nego sam odmah počeo da radim na snazi, na brzini i to, i ja mislim da mi je to baš veliki rezultat donelo, što sam mogao da se fokusiram na brzinu umjesto da ponovo gradim tu neku aerobnu sposobnost. Šta je možda ono što mi ovde bi smo možda mogli da implementiramo, a tamo je dobro, a ne tiče se naravno onih finansijskog momenta koji naravno ne možemo da ispratimo? Pa sad možda malo tu nama što fali je da se mnogo više s mlađim uzrastima radi na tim nekim sitnim detaljima, da posle ne bi morali da se ispravi, nego jednostavno kad se rade ti dugački treninzi, kad si dete, da se odmah namesti tehnika, da se odmah radi na efikasnosti zaveslaja, na jakim nogama, na dobrom držanju tela, na pravoj liniji dok se pliva. Ja se nisam baš fokusirao na to kao klinac i mislim da to malo koštalo, ali dobro, sad sam uspio da namestim, nije to toliko strašno. Odradi se samo mnogo lakše kad se to kao klinac počne raditi, pa posle se samo nadogradi na tome, nego kad se mora iz početka sve raditi. Da li postoji neki rezultat koji ti je možda i draži od ovog nacionalnog rekorda koji si sada postavio? Da li neka trka možda koju ćeš uvek posebno pamtiti, nešto što u tvojoj karijeri onako bio posebno upečatljiv moment? Pa iskreno ne, imao sam razna finala, ali ovo polufinale mi nekako ostavilo jako veliki utisak. Prvo seniorsko polufinale i lepo je kad se to odradi sve kao junior, ili dosta ljudi odradi, dosta plivača jako puno ostvari velikih uspeha kad su u juniorskoj konkurenciji i onda posle u seniorskoj konkurenciji ne uspeju to da isprate. I meni je sad drago, ja sam se bojao da sam malo napravio neki zastoj i tu sam se plašio, ali konačno mi je ovo evropsko prvenstvo donalo neki psihički sam ojačao i mnogo sada imam i veće, sad su mi veće očekivanje i sad stvarno verujem da mogu više da odradim nakon ovog polufinala što sam uspeo. Kaži mi za kraj razgovora, kakve su tvoje ambicije, odnosno šta si sebi postavio kao cilj za naredni period? Sada mi je glavni cilj da otplivam tu A olimpijsku normu i da se automatski kvalifikujem za olimpijske igre u Tokiju 2020. godine. Na osnovu ovoga što sam otplivao u Glazgovu ne bi trebalo biti nemoguće, ima još puno da se radi, ali mislim da je to nešto dostižno. Što se tiče ostalih članova reprezentacije, možemo li i njih očekivati tamo, kako njih vidiš u narednom periodu, odnosno vas sve zajedno? Iskreno mislim da je reprezentacija na jako dobrom putu da odradi nešto stvarno veliko. Nakon ove štafete što sam video, kad smo svi smo otplivali najbolje vremena, svi smo stvarno dali svoj maksimum, lepo napreduje cijela reprezentacija. Imali smo, mislim, da sada na ovom evropskom, ne znam da li najviše u istoriji, ili jako puno finala, polufinala, stvarno su svi plivali super i ima puno mladih koji će u budućnosti, imaju velikog potencijala da odrade nešto. Bojan Radica, čovjek koji je imao priliku prvo da bar nekako nauči prve prave zaveslaje plivačke, drugo da shvatiš u toj nekoj ranoj fazi kakav dragulj imaš i kako s njim treba raditi. Pa kao neko ko je u suštini pomogao bar ni udario mu temelj svega onoga što je kasnije došlo, koji je bio taj moment kada si ti shvatio da on ovo može i kako je bilo raditi sa Barom onda kada on bio tek jedan od tvoje dece koje su dolazile kod tebe? Pa od samog početka on je pokazivao veliki talenat, ali kod male dece, to, kod mlađih plivača, to ništa ne znači. On mora da se razvija od samog početka pa sve do seniorskog plivanja i da ima uvek neki napredak, sada malo manji ili malo veći. Andrej je takva osoba po karakteru da je uspeo da sastavi i školu gde bi uvek odličan i trening je, uz veliku pomoć roditelja koji su mu bili podrška, dovodili ga na trening i u pravom smislu te reči nisu očekivali nemoguće od njega pre vremena, pre nego što je sazreo. Znači nisu očekivali od njega da pravi velike rezultate pre nego što sazre. Znači on je od samoga početka bio usmeren na pravi put i taj put je pratio, uspeo je da dođe do tog seniorskog plivanja i da dan danas napreduje. Potrebe su određene, to si upravo nagovestio ovim svojim odgovorom, i karakterne osobine, osobine ličnosti, a i fizičke, naravno, predispozicije da bi se došlo do nivoa na kom je danas Andrej Barna. Šta je tu u njegovom karakteru, a šta u fizikalijama što ga izdvaja odnosno drugi? Pa on genetske predispozicije ima sigurno velike. Znači, genetski potencijal moj je odličan. Znači, nasledio je od roditelja brzinu,
kako se zove, visinu, težinu i neke druge osobine, dok je rad stekao mojim treninzima i samim tim svojim dolascima i zalaganjima na treningu. Ovaj način rada koji smo mi sprovodili tokom godina dok je bio ovde, to mu stvarno mnogo pomaže tamo u Americi. Znači, mi smo ovde imali velike obime, malo manje teretane, puno treninga, 6 do 8 treninga nedeljno, kad su raspusti bili i kad su neki praznici bili i više. Tako da je on navikao da puno radi, puno pliva i ti treninzi u Americi su mu, tako da kažem, legli. Jer su oni se samo nadovezali na ovaj rad sa malo više specifičnosti i mnogo više teretane i tih suvih treninga, odnosno treninga za fizičku pripremu. A kako znamo, svi Amerikanci su majstori za fizičku pripremu. Da bi bilo potpuno jasno i da ljudi ne bi imali dilemu oko toga, u plivanju se izuzetno brzo napreduje, pomeraju se rezultati, vremena danas su mnogo, mnogo niže od onih koji su bili pre samo recimo 10 godina. Andrej Bana je uspio da obori rekord koji je postavio Milorad Čavić pre 10 godina na 50 metara slobodnim stilom, što dovoljno govori o tome da u Srbiji koliki je on dragulj u stvari srpskog plivanja i da 10 godina Niko Čavića rekord nije oborio. Koliki je zapravo je značaj ovog rezultata Andreja Barne koji je napravio u Glazgovu? On je već u kadetskoj juniorskoj reprezentaciji oborio isto Čavićev rekord. Tako da je opet ovo isto neki normalan sled događaja. Svi smo se nadali da će da popravi čak i mnogo ranije, ali evo to se sada desilo. Naravno, rezultat je veliki i dobar pokazatelj njegovog rada i njegovog napredovanja i nadamo se koja desetinka mu je falila do norme za olimpijske igre, tako da ja očekujem ako bude bar delimično napredovao, ne baš ovoliko koliko je za poslednjih godinu dana napredovao, da će bez problema da ispliva olimpijsku normu za Tokio. Andrej ima samo 20 godina, što znači da ispred sebe ima još neko vreme kao stručnjak i čovjek koji ceo život radi plivanje na vrhunskom nivou. Kakve su pretpostavke za dalji njegov napredak, odnosno koje su možda to najbolje plivačke godine, šta još možemo od njega da očekujemo? Pa vek plivača se produžio u poslednje vreme, znači imamo plivače i sa preko 30 godina koji dalje treniraju i postižu vrhunske rezultate. Sve zavisi od njega samog, znači može da napreduje, da ostane u vrhu, čemu se mi svi nadamo, a ne daj Bože i kad završi fakultet i ako ostane na ovom nivou plivanja, on je za srpsko plivanje i dalje vrhunski. Tako da će on i dalje isplivavati neke norme za evropska, svetska, olimpijske igre ili će biti tu u vrhu evropskog plivanja, što je opet vrlo teško za njega samoga da nađe motiv da nastavi dalje da pliva, a da stagnira rezultatski. A s druge strane, opet za srpsko plivanje, ako ga Savez bude podržavao i gurao, ostaće u plivanju kao jedan od najboljih srpskih plivača trenutno. Šta je sve ono sa čime se srpski plivači, svi oni sad naravno imaju neke i bolje uslove i on je recimo otišao u Ameriku pa tamo trenira Velja, ima svoj poseban program, oni koji su u reprezentaciji donekle imaju neke uslove, ali ipak šta je ono što, sa čim se oni suočavaju kad naiđu na protivnike kakvi su recimo iz Amerike ili Australije, gde od toga da imaju maksimalnu podršku, mnogo više novca do toga da imaju svoje sopstvene bazene u kojima treniraju, koliko je teško sa takvim ljudima se takmičiti? Pa, u principu jeste teško, ali svako ima svoj motiv zašto pliva i svako se prilagođava u uslovima kakvi su kod njega u gradu, u državi, na bazenu i svako izvlači neke maksimume iz tih uslova, tako da i neko ko pliva u mnogo lošim uslovima nego ti Amerikanci ostvaruje približno iste rezultate, ali opet on na neki drugi način postigne to što je onaj postigao u idealnim uslovima. Tako da danas svi plivaju, svi su u vrhu, manje više svaka zemlja ima nekog vrhunskog plivača na koga računa, koji su u nekim finalima, polufinalima, bez obzira na uslove u kojima plivaju. Sa druge strane,
kad se završi juniorska, kada plivači prestanu da budu juniori i sazreju da sastaju da budu pozvani na neki koleđ da odu da studiraju, većini iz tih takozvanih siromašnih zemalja dobiju te ponude da odu na koleđno studiranje u Ameriku i retko ko to odbije, tamo dobije idealne uslove, mogućnost da se školuje, a samim tim i da napreduje, ukoliko su pametni i iskoriste to kako treba. Kao što znaš, evo i Subotice, ove godine još jedna devojka ide na koleđ u Ameriku, ide Jovana Đurić, ona isto ide u prvu diviziju, tako da ovo je već treći plivač iz Subotice. Mislim da će samo da napreduje tamo i da ne može da bude loše. Kao što rekao, ovi uslovi su takvi kakvi jesu, mi iz njih izvlačimo maksimum, u Americi su takvi kakvi jesu, oni izvlače još veći maksimum iz toga i trudimo se da ih stižemo, jer u principu mi uvek kaskamo za njima. I za kraj, vidimo da si ti ovde stalno i pokušavaš da od ove dece izvučeš takođe njihov trenutni maksimum, odnosno da ih naučiš što više. Kakva je situacija trenutno kada je ponudak u pitanju i možemo li očekivati u nekim narednim godinama nekoga ko može da uhvati se negde u trku sa Barnom kada on bude recimo u nekom redu iskusnijih plivača? Pa, moja želja je da svu decu koju treniram dostignu te nivo, samo što opet što ste rekao, od mnogo faktora zavisi i od genetskih i od stanja u porodici i od škole i od sazrevanja samog deteta. Pa ja se nadam da će biti. Imamo jedno 4-5 plivača koji su tog nivoa u svom uzrastu kojeg i kakav je bio Andrej, ali opet kažem, kao pre što sam napomenuo, u mlađim kategorijama dobar rezultat i ne garantuje dobar rezultat i u starijim kategorijama, odnosno u juniorima i seniorima. Hvala puno na ovom razgovoru, ja ti želim da nastaviš da stvaraš dobre plivače, da stvaraš šampione i naravno da uživaš onome što radiš. Hvala ti. Proteklog vikenda održano je pojedinačno prvenstvo Vojvodine za juniore u dizanju tegova, a domaćin je bio klub dizača tegova Spartak. U Subotici je ujedno održano drugo kolo ekipnog seniorskog prvenstva Srbije za region Vojvodine. Domaćin je ponovo pokazao najviše. Kada su u pitanju juniori, Aprod Daniel i Heder Patrik su bili drugi, odnosno treći u kategoriji do 62 kg. U narednom težinskom rangu Pastor Filip je osvojio treće mesto. Haško Viktor je u kategoriji do 85 kg osvojio prvo mesto, pošto je podigao 95 kg u trzaju i 130 kg u izbačaju. Kajdo Čitamaš je i na ovom takmičenju potvrdio klasu sa 160 kg u trzaju i 210 kg u izbačaju, što je bilo dovoljno za pobjedničko postolje u konkurenciji mlađih seniora. Nakon drugog kola ekipnog prvenstva Srbije za seniore u regiji Vojvodina ubedljivo vodi Spartak sa 5193 boda. Drugo mesto drži Herkules iz Bača sa 4502 boda, a treće Radnički iz Sombora koji je sakupio 3213 bodova. Pred najboljim takmičarima Spartaka, Tamašem Kajdočijem i Ervinom Rožnjekom su novi izazovi na međunarodnoj sceni. Svetsko univerzitetsko prvenstvo počinje 20. septembra u Poljskoj, a Tamaš i Ervin će predstavljati Srbiju zajedno sa nacionalnim trenerom Stipanom Vertom. Vremešni Vert je sinonim za dizanje tegova u našoj zemlji. Iza njega su decenije rada i mnogi značajni rezultati. Vodi jedan od najtrofejnijih sportskih kolektiva koji je pre desetak dana proslavio 70 godina postojanja. Za nas u Subotici naravno uvek dizanje tegova značajno s obzirom na istoriju kluba, ali koliko je Spartak, Subotica na izačkoj mapi Srbije važna odrednica i važno mesto? Subotica i Spartak je verovatno najvažniji kamen u mozaiku koji imamo što se tiče Saveza Srbije za dizanje tegova i što se tiče uopšte dizanje tegova u Srbiji. 70 godina proslavljamo ove godine i to znači da je ovaj klub zaista značajan u istorijskom smislu i da mi zapravo tek očekujemo prave rezultate Spartaka zahvaljujući onim novim, mladim, perspektivnim sportistima. Znamo da u poslednje vreme imamo i dobre rezultate na međunarodnom nivou, posebno to mislim na Tamaša Kajdočija, pa kakve su projekcije i što se tiče Saveza, kakvi planovi za njega i da li ga možemo možda očekivati na nekom velikih svetskih i evropskih takmičenja, možda i olimpijskih igara 2020?
Tajme Škajduč je sportista koji zaista prevazilazi okvire i Spartaka, i Subotice, i Srbije. On je danas veoma prepoznatljiv u Evropi i svetu. Dakle, momak koji je osvojio medalje na evropskim, na svetskim prvenstvima, na olimpijskim igrama mladih, je danas jedan od najuspešnijih sportista za njegov uzrast. Ali nemojte da zaboravite da mi osim Tamaša imamo recimo i Tivadara Kajdučije koji je takođe uzeo medalju na evropskom prvenstvu do 23 godine. Pa nemojte da zaboravite da smo imali pre više godina takmičarku Silvanu Vukas koja je uzela medalju na svetskom univerzitetskom prvenstvu. Pa ne treba zaboraviti da smo evo iz Subotice baš Ervin Rožnjik je na evropskom prvenstvu do 23 godine bio četvrtoplasiran u disciplini izbačaj. Dakle, malo je falilo zaista da dođe do medalje i to samo pokazuje koliko se na neki način kvalitetno radi. I samo za kraj, kada u pitanju su neki naredni period godine pred nama, što se tiče Saveza dizanja tegova, možemo li da negde očekujemo malo neravnopravniju borbu za, recimo, šampionsku titulu u Srbiji, koji su još centri gde vidite da može da se napreduje u dizanju tegova, osim Subotice? U ovom trenutku Spartak zaista nadmoćno pobeđuje na ekipnim prvenstvima Srbije, ali naravno odlično je da postoji konkurencija i ne treba zaboraviti da imamo izuzetno kvalitetnog takmičara u Nišu, Nenada Kužića, koji je takođe neko ko može da se kvalifikuje za olimpijske igre, kao što Tamaš Kajdoči uz naporan trening i dobre rezultate realno može da se kvalifikuje. Eto, isto tako ovaj momak iz Niša može to da uradi. Spartak ima jaku konkurenciju u Herkulesu iz Bača, u Radničkom iz Sombora i ima tu još drugih klubova. Koliko je ovaj klub važan za sam grad i za sportski savez? Pa poznate da Subotica ima izuzetne sportske klubove i sportske rezultate. Jedan od njih je svakako klub dizača tegova Spartak koji je ove godine slavio 70 godina postojanja, a sama činjenica da je 19 puta bio prva država govori o tome, o tom njegovom jačini u samoj državi. Perjanica naravno kluba trenutno je Tamaš Kajdučić koji je do sada osvojio već 13 medalja na svetskim, evropskim i juniorskim prvenstvima, što je izuzetno dobar rezultat. Pohvalio bih i sam klub koji uspešno organizuje već 33. godinu za redom ovaj klub Subotice, na kojem je do sada prošlo nekih 700 takmičara iz 15 država Evrope. Sad trenutno je u toku Kup Subotice 2018. godinu, gde je pozvano 12 ekipa iz 8 država, i oni se takmiče da vide ko je najbolje u ovom momentu. Prilika je i da sve te ekipe obiđu naš grad, upoznaju se sa sportskom istorijom Subotice, vide olimpijsku čestmu i vide sve ono što krasi ovaj grad. Naravno, idealna prilika, pošto ovdje imamo da ove godine predstavnike Međunarodne federacije dizanja tegova, da se upoznaju sa našim gradom, da vide potencijal našeg grada, a da vide samo turizam što nudi grad kao takav. Znači, naše lepe građevine, našu čestmu, sportske, naše rezultate koje su ovde na zidu u hali sportova i sve to što su ovde odlično. I ovo takmičenje svakako dokazuje koliko je klub dizača tegova Spartak važan ne samo za grad Suboticu kao grad sportova, nego i za dizanje tegova u Srbiji uopšte. To nam je potvrdio maločas i predsjednik Saveza, potvrđuju to vaši rezultati iz godine u godinu. Jubilej, a vi ste nekako sinonim za istoriju kluba dizača tegova Spartak. Kako se osjećate povodom vašeg jubileja? Dobro, osjećam se kao i do sad uvek, ko sam na to navikao, ali sigurno je da je ovo trebalo istrpiti sve i do sada, pa i nadalje, koliko budemo mogli, još ćemo se truditi da radimo. Trebalo je dosta toga uraditi, mnogo truda uloženo u ovaj klub i u to da on bude među najbolji klub u našoj zemlji. Šta biste izdvojili, recimo, u vašoj karijeri u samom klubu kao možda najupečatljivije trenutke ili ono na što ste posebno ponosni? Pa mislim, posebno sam ponosan u klubu što je bilo neko jedno veliko zajedništvo i da smo uvek našli neke ljude koji su ipak kako tako uspeli da vode ovaj klub. I na kraju kraja je najvjerojatnije moje malenkost koje sam izdržao i loše i dobro i napravio lepe velike rezultate gde se vidi kroz ove, nisu to samo ovi takmičari, mi smo i unazad imali stalno reprezentativce i stalno državne prvake, kao i ove godine smo imali u seniorskoj konkurenciji 4 seniorska prvaka od 8 kategorija, sve sam vam rekao.
U čemu je tajna uspeha dizača Tegova Spartaka? Pa mislim da je, nema tu nikakve tajne, tu samo treba rad. I ono što sam ja uvijek rekao, trener treba da bude prvi na treningu, trener treba da bude i kad kiša pada i kad sunce sija, jer ako trener ne dođe kad kiša pada, deca neće doći kad sunce sija. Tu su trenutno neki takmičari u vašem klubu koji zaista mnogo, mnogo obećavaju. Pre svega mislimo na Tamaša Kajdučija, za kojeg svi već znaju kakav je njegov potencijal. Šta očekujete od ovih najboljih u narednom periodu, ne samo od Tamaša, nego i od Drožnjika i od Tivadara i ostalih? Pa ja mnogo očekujem od Tamaša, a i od ovih ostalih očekujem prilično dosta. Odnosno, praksa je pokazala da prvi šest godina takmiča se uhodava i tako da je. Od 6 do 10 godina rastu brzinom rezultata. Posle 10 godina treba jako mnogo raditi i sam sportista nije dovoljno da bude veliki talent, tada tek mora sebe da pokaže koliko treba da se radi i da bi postigao velike rezultate. Ja obećah zanimljivu priču na samom početku emisije. Naš gost večeras je Nikola Vacko iz planinarskog kluba Spartak, a povod za njegovo gostovanje u ovoj emisiji je osvajanje vrha Damavand. To je najviši vrh Irana i jedan od najzanimljivijih uopšte u Aziji za osvajanje, ali on će nam reći više o tome. Dobar večer i dobrodošli. Dobar večer, hvala na pozivu. Pokušat ću vam nešto objasniti ili prepričati kao da ste i bili tamo. Kad govorimo o Damavandu, evo ja ću samo reći kratko za početak da je on 5671 metar visok i da je on u suštini ugašeni vulkanski vrh u Iranu. Ono što smo mogli da vidimo i što sam mogao da nađem na internetu pripremajući se za ovu emisiju su zanimljivi podaci da je planina koja ima više nekih uspona, lakših i težih i koja je dosta izazovna, ali ne u samo u smislu težine uspona, nego i u smislu toga da taj vulkan još uvek nije zauvek zaspao, odnosno da postoje sumporna isparenja, da postoje težavajuće okolnosti, potrebno velika i hrabrost i sprema i znanje da bi se upustio čovjek u takvu avanturu. Vaši utisci nakon što ste se vratili sa Damavanda, kako je bilo i koliko je zaista bilo avanturistički, koliko je zaista bilo teško? Pa bismo krajem prošlog meseca bili u misiji kao deo ekspedicije Extreme Summit Team i to je bila ekspedicija 15 članova. Stevo Vidaković, koji šteta što nije sad tu, i ja smo bili jedini Subotice i Vojvodine deo te ekipe. Damavand je najviši vrh Irana i ujedno i najviši vulkan u Aziji. Postoji nekoliko načina da koji se popne. Mi smo naravno išli nealpinističkom stranom, planinarskom, i tako je to zahtevno, ta strana, i sastojalo se tako uspon da smo krenuli sa 3200 metara iz baznog kampa i penjali smo do 4200. Tad kad smo mi penjali, bio je baš i praznik u Iranu, tako je bilo mnoštvo planinara. Silazili su, pozdravljali, videli su da smo stranci, pa je bilo zanimljivo, svako nas je pitao odakle smo, šta smo, poželio nam sreću, znači do samog onog dela, do 4200. Kad smo stigli tamo, smestili smo se u dom i već je osjećala se tad, čega smo svi plašili, mogućnosti visinske bolesti. Nekoliko članova ekspedicije je imalo malo već naznake, tu smo malo odmorali, sanirali i sutra dan smo penjali aklimatizacioni uspon na 4600. Znači, samo smo iskoristili taj dan da smo se popeli jedan deo i vratili nazad u kamp, u planinarski dom. Sljedećeg jutra smo ustali 3 sata noću sa čelovnim lampama kako i krenuli ka usponu, koji je zahtevni deo od čitave te emisije. Znači, nije tehnički, ne može se tehnički da je zahtev, kondiciono i razređeni vazduh i visinska boja su neprijatelji tog dela što sputava da ćete uspeti ili nećete. I test vaš sa glave i tel da će to uspeti izvući. Oko 11 sati smo prepun stigli na vrh, bilo je dosta ovih isparenja, tako idu vetar, među minus 5 i minus 10 je bilo na vrhu kako smo ih približavali. Jak vetar je bio većim delom, dok na samom vrhu nije bio toliko izražen,
ali je bio zaista, ja sam manje očekivao da ima sumpornih isparenja koji su stvarno smetnja uz razređen vazduh otežali. Iskoristili smo malo vreme, slikali se, čestitali jednom drugom ko se popeo i eto tako izgleda pokušaj i onda smo sišli dole u kamp. Ja nisam imao toliko problema sa sumpor, tek mi je oko očiju kad smo se vratili u kamp tu vrstu. Sam te goba imao i ali moja radost i veselje sa Stevom Vidakovićem je bilo da smo uspeli to što smo hteli, težili i maštali. Pre nego što pređemo na onaj lepši deo i zanimljiviji, sigurno da je bilo mnogo toga što je interesantno i što vredi ispričati i u Iranu i u podnožju planine, a i tokom samog uspona, treba sigurno reći da je uspona jedan takav vrh, zaista i svojstveno poduhvati da je da preti mnoge opasnosti, između ostalog i sumpor koji ste pominjali. Pa šta je još ono sa čime ste se suočavali, šta čovjek treba da zna, kako se pripremiti za takvu vrstu izazova kada prosto ne znate ni vi sami najbolje šta možete da očekujete na vrhu? Pa vi ste malo pre rekli da smo osvojili, obično planinari ne vole to da kažu, ne praktikuju, osvojili, samo nam je dozvoljeno sa naš, da popnemo da, i prosto se možemo radovati tome, znači ne taj termin se najbolje ne koristiti, jer već tu je sledeća planina koja je možda i manje izazovna i vama će se nešto desiti i nećete to moći. Da bi to moglo, dosta stvari treba, malo treba voditi računa o ishrani, treba trenirati, iako mi dolazimo iz Subotice, što je obično i u samoj Srbiji poštovan, jedan od najboljih klubova, ako ne i najbolji planinarski top 3 što se tiče planinarenja, a mi dolazimo iz Ravnice, pa je samim tim čudno, tu ima u ovom klubu, ovaj planinarskom klubu Spartak, takvih planinara da ja ponekad se osjećam kao, imamo, setim se fudbalera Pirla koji kada je u Milanu video, to jest Gattuso, kada je video šta drugi znaju, onda je rekao, mama mija, da li sam ja fudbaler. Evo otprilike i moj osjećaj takvih ovde od koga možete nešto naučiti i videti i praktikovati dalje u sportu. Isto tako je važno reći da nema rivalstva, to je sport bez rivaliteta, i trenirati. Kako treniramo? Pa pešačimo puno, trčimo, vozimo biciklu, kao što se na koji način ishrana je važan. U okviru pripreme Stevo Vidaković i ja smo ponekad 30 km prepešačili, 40, otišli smo u Šištak, gore, dole, penjali se kod onog strelište 100 puta u jednom danu, to nam je bio trening. I pripremali smo se, dakle to je bio način da bi bili eventualno u nadi da možemo ovaj popet i da vas neće sastaviti visinska bolest, što isto on moguće je, obično kažu da organizam pamti kada je bio na visini, pa je već manja teskoba, ali to su oprečno mišljenje, neko kaže da to 2-3 meseca važi kad ste bili na toj visini, pa ponovo, i zato je aklimatizacija važna. Najvažniji i korak koji nije klasično sportski, brz, energičan, on vas u stvari na taj način vam ne donosi ništa, nego baš obrnuto. Polagan, siguran, racionalan da bi disanje bilo što umerenije i to vam daje nadu veću da možete na toj visini gde je i vazduh takav kakav je, plus taj sumpor što je tamo se dešavao, da vam dozvoli da se stvorite na tom vrhu. Uvek treba imati cilj, uvek postavljati ispred sebe nove izazove i nikada nije kasno da se ti ciljevi dostignu, da se izazovi savladaju i najbolji dokaz za to je i vaš saputnik na ovom usponu ka Danovandu. Ja ću opet reći da Stevo Vidaković, šteta što nije tu, on je čovjek sa 72 godine, odlične kondicije, pun anegdota, pun nekih situacija koje će vas nasmejati i otprilike uvek mi je dojam da i ostali planinari ili koji su članovi ili udruženja Poželi želju ili planinarskog kluba Spartak, smo obojica isto članovi, da u stvari imamo priliku kao nek što se muzičari u davnih vremena znali dičiti, da sviraju sa tumba s Perom Hajom, e, to je prilike ekvivalent iz Stevo Vidakovića. Pa dobro, malo da se osvrnemo i na to kakav je ambijent, šta je ono što ste doživjeli u samom Iranu, pripremajući se za odlazak ka vrhu.
kakav je utisak ostavila ta zemlja i stanovništvo te zemlje na vas? Ja ću ohrabiti naše sugrađane da slobodno mogu otići u Iran, da je to odlična zemlja. Drugo je što se vidi na televiziji, što se priča, ok, postoji malo možda ta politička situacija, da je takva bezbednostna situacija skroz pozitivna, niko vas neće dirati. Ne je neophodno ići planinariti, se krije divne stvari, to je zemlja s 80 miliona stanovnika, a sam Teheran, da je nama bila, Damavand je 110 km otprilike udaljen od Teherana, on je grad sa 12 miliona stanovnika, što će reći da je više ima nego Srbije i Bosne i Hercegovine zajedno. A Iran je znači 80 miliona, s tim da je to i zemlja sa najviše planinara na svetu, registrovanih. Kako sam ja uspeo da saznam, 4 miliona. Možete zamisliti tu silesiju rekreativaca, koje, pošto je i planinska zemlja na svakom kraju njime dozvoljeno, ne kao nama Subotičanima da treba 100 km da prve otići, na svu sreću mi imamo ovde peščaru, jer ovo možemo aktivnosti upražnjavati, šetačke ili treninge i ovde, a njima je zaista to Bogom dano da mogu ili tamo i ventil slobode naći kad su gore na vrhu, pa ih niko ne sputava. Što je verovatno magnet. U svakom slučaju, preporuka vaša je tako da se onaj ko može upusti u takvu jednu avanturu. Na kraju krajeva, ako sam nas dobro razumeo, pre nego što smo uključili kamere, nisu potrebne neke posebne vize ili dozvole kada je u pitanju odlazak u Iran direktno iz Srbije. Da, nisu više ni bezvizni režim između Srbije i Irana. Mi smo letili preko Istanbula i za Teheran, a koliko znam, postoje i direktne linije iz Beograda i Teheran. Nama isto ostala još neka za drugu putešestviju i Isfahan i Shiraz. Nadam se da nekom drugom prilikom, ne u vezi planinarenja, i to sigurno je veoma, veoma zanimljivo. I evo, bližimo se kraju našeg razgovora, a svakako je da ima i mnogo lepih mogućnosti za šetnju, za rekreaciju i ovde u Subotici, okolini, neposrednoj okolini Subotice, tako da nije uvek neophodno imati neke velike ekspedicije kao što ih imate vi koji se time bavite vrlo ozbiljno. Dakle, svi oni koji vole pešačenje, svi oni koji vole rekreaciju, imaće već priliku 15. septembra kada je dan pešačenja u čitavoj Srbiji, 4 trase kod nas, možemo li da najavimo i to našim sugrađanima? Naravno, i bi preporučio, blago preporučio i aktivnosti plenarskog kluba Sparta, koje će se već tu, što se desiti 15.9. i mnoštvo drugih koji se i na sajtu mogu vidjeti, ili bratsku isto organizaciju, udruženje ljubitelja prirode po želju, i sve ove vrste aktivnosti je za sve sugrađane, bilo koju životnu dob, da se uključe, da budu deo toga, moguće samo jedna, dve, tri akcije godišnje. Članarine su simbolične i na jednom i na drugom, i vi usput susrećete drugi ljudi u neformalnim razgovorima prilikom šetnje, nekog saznate nešto u istoriji, nekog u putovanjima, nekog, i vi ste bogati, vi ste već bolje volje, nešto ste saznali, dalje ćete pratiti, i to na tim druženjima je meni uvek fascinantno, da postoji svaku neku specijalnost u šta se razume, dok šetate, razgovarate i dođete na baterije za sutrašnji dan da se rvate sa životom. Mislim da je to najbolja moguća preporuka, ali evo samo za kraj, još poštovani gledalci, a čuli ste čoveka koji je osvojio Damavand i bio zaista na jednoj neverovatnoj ekspediciji, da može sasvim lepo da uživa i uživaće sigurno i u šetnjama okolinom Subotice, a staze su od Subotice do Palića, pa Subotica Majdan Subotica, Palić, Tresetište Palić i jezero u Bačkoj Topoli, Zobnatičko jezero, kako god vam je draže. Dakle, i vrlo, vrlo zanimljive su to staze i može svašta nešto lepo i da se vidi i da se nauči, a pre svega da se napune baterije i da se prikupi pozitivna energija. Tako da svaka preporuka za 15. septembar. Vama još jednom mnogo hvala što ste bili naš gost. Hvala put. Ja vam želim još mnogo uspešnih uspona i zanimljivih predela i velikih, visokih, zahtevnih planina i onih manje zahtevnih. U svakom slučaju da uživate u onome čime se bavite i što radite. Hvala. Poštovani gledalci, vi ostanite uz nas, imamo još
nekoliko zanimljivih priloga i informacija, a nakon toga sledi zatvaranje emisije i vidimo se narednog ponedeljka od 20 časova. Doviđenja. Takmičari iz Streljačko-streličarskog kluba Vojnik upisali su uspešne nastupe na poslednjim takmičenjima održanim na pokrajinskom nivou. Zorica Zadrić je osvojila zlatnu medalju u gađanju serijskom vazdušnom puškom na tradicionalnom turniru u Bačkoj Topoli. Na prvenstvu Vojvodine koje je održano u Sremskoj Mitrovici, Dragoslav Radaković je potvrdio klasu, pošto je u gađanju malokalibarskom puškom u dve discipline, ležeći 40 hitaca i u trostavu 3x20 hitaca osvojio zlatne medalje, dok je Marton Tibor dodao jednu bronzu. Bilo je to dovoljno za treće mjesto u ekipnom plasmanu. Proteklog vikenda na gradskom strelištu je održano prvenstvo Vojvodine u gađanju poluautomatskom puškom, kao i gađanju vojničkom puškom na kojem su domaćini imali nešto manje uspeha. Streljačka družina Bečkerek iz Zrenjanina je osvojila prvo mesto u ekipnom plasmanu, dok su Subotičani iz Spartaka i Streljačko-streličarskog kluba Vojnik zauzeli četvrtu, odnosno petu poziciju. Pre 7 dana je bilo prvenstvo Vojvodine u disciplini MK Puška, u stvari u dve discipline, 40 ležeći i 3x20 prostav. Klub je uzeo dva treća mesta, znači ekipno smo bili treći u jednoj i drugoj disciplini. Pojedinačni rezultati su bili dosta dobri. Strelac Marton Tibor je zauzeo treće mesto u trostavu i bio je peti u ležećoj konkurenciji. Ja sam uzeo dva prva mesta, ali ono što je bitno, bitno je da su naša dva relativno nova strelca, to su Zadrić Zorica i Zuber Daniel, koji su se faktički kalili, koji svi su zapašene rezultate postigli. Koliko je bila jaka konkurencija, kako organizovana takmičenja? Organizacija je bila stvarno dobra, bilo je nekih pet ekipa, tako da u nekom C programu, što je sasvim optimalno. Može li se očekuju još neki novi takmičari iz kluba, kako je situacija sa podmlatkom? Pa sa podmlatkom u ovom programu je malo teže, pošto recimo vojničku pušku mora da pucaju ljudi od 18 godina, znači moraju da budu punoletni. MK program mogu i mlađi, postoji znači B program koji je za decu perspektivnu. U klubu trenutno još nemamo tako nekih kandidata za taj deo. Malo su tu financije u pitanju, skupa municija, malo kadar, tako da za sada se klepamo ovako, ali u svakom slučaju planiramo da se širimo i da ubacimo malo decu, jer bez dece u principu nema ni budućnosti kluba. Sljedeći vikend ide državno prvenstvo MK i 22. 23. septembra je državno prvenstvo Vojnička puška, tako da smo tu negde, ajde da kažem, pola nekog udarnog termina što se tiče vatreno oružje. S obzirom na sve te prethodne rezultate, kako su očekivanja pred državno prvenstvo? Očekivanja su u principu velika, to je jedina medalja zlatna koja mi nedostaje u mojoj nekoj karijeri, tako da ja lično strašno puno očekujem. E sad vidjet ćemo, potrudit ćemo se kao i svaki put, da ćemo svoj maksimum, znači ne samo ja, nego svaki član naše ekipe, znači ono bukvalno živimo kao familija i podržavamo jedno drugo i borimo se i vidjet ćemo rezultat, ipak je to sport, znači nikad se ne zna kako će da bude na kraju.